vremena nakon poljupca. Ti si ludo. Ili pa i Maje. Ja ću dati prvo reći Sandre. Možemo se kako gulaša vanje radim. Ja mislim da ovo... Sandre, izvoli. Ajde malo da pričate, ljudi, iskreno. Nećemo napadati ni cara, ni Maju. Ne, napadam, ne, tamam posla. Maj, sad može ti čmičak da vam izađe, ali ovaj, ajde da čujemo... Na tome priča to, ako je tako, evo, donesite test da vidimo to. Dobro, mislim, polako, pričamo o djevojci od 25 godina, mislim, pa da, ali ovo su direktno, sad pričamo o nekim stvarima i potenciramo... To je tvoja djevojka pričala. Ali mi ne znamo, nije pa, ni jednom spomenula ona je pričala to. Prva, mi to nikad ne bi ovdje pomenuli. Ali možda nije ona ni jednom direktno spomenula, ne. U čemu, evo, možeš mi reći. Saslušao dobar? Da, saslušao sam jako dobro. U čemu točno ste vi čuli? Ciklus da su možda poremećeni hormoni za tri dana. Pa to Filip je treći dan. Ja nisam jednom tako čuo. Jeste, rekla je. Ja nisam jednom tako čuo. Hvala, ja sam čuo. Čula si ciklus, hormoni, sve tako. Ne mogu jedan se sad, car je povređen što je shvatio da je njegova devojka čorbina devojka. Ok, to nas ne zanima. Ajde, čujemo sad. Milane, to nije tačno. Ni to me ne zanima. I glupo je tako da se priča, ako se nešto dogodilo, to ne znači da taj odnos nije završen. Tako da, i nema nikakve... Okej, vidi. E, Majo, sad ga reče, skroz. Sad ga sve reče. Vidi, ej, Milane, samo malo, ovo, majmuni. Nema Maja rekla da će mu presuditi. Ovako, mene ni to ne zanima. Dobro. Ni to ne zanima, jer ja sam radio ovdje šta sam radio, ta djevojka je bila slobodna, imala pravo da radi šta hoće. Nisi nju prvi. Ja bi prvi ovdje, samo malo, stanite. Pustite čestitke. Stanite sa svih strana. Ljudi, kad trebate da pričate i neke stvari da radite, ne radite. Ali što rekao si, ja sam ovdje radio. Okej, nebitno, ali sad da se non stop... I evo sve da je to tako, pa non stop sad dok se neke stvari, dok nisu jasne. Okej, ako je tako rekla, ja ću razgovarati s njom i sad vi potencirate kao na nekim stvarima, sprdate se ovdje, sve da je i to i tako. Ne treba se sprdati s tim. Dobro, da, naravno. Okej, neka je i tako. Ne, meni ne možete sad bilo kojom rečenicom. Tako je, pa i treba. Mislim, ne znam šta. Ja volim kad tako radim. A šta, da odkinem joj glavu, šta ne, da napravim pa ne nekome ti ovdje? Ona je tela bila bi s tobom, a ne. Pa dobro, polako. Jesam napravio ja to što sam napravio. Djevojka napravila napolju, jel se, jel Tari pričala? Nebitno, stanite, meni nećete napraviti sa tim. Možda ona samo slagala Taru. Pa mislim, gledaj, ja prva stvar nisam razumio u tom klipu ovo što ste razumjeli vi. Pitam ju konstantno neke stvari. Ja sam neke stvari čuo, neke stvari su mi sumnjene, neke stvari sam pitao. Ja direktno nisam čuo ciklus, kašnjenje, jel ti tako rekla direktno? Ustani, ustani se. Jel ti rekla direktno? Ajde, citiraj. Tara, ti se baš slagaš. Ne možete da zajebavate, pričam ti šta sam čula na klipu. Okay. Rekla je da možda je to samo zato što su ovdje poremećeni hormoni i da pokazivala joj to i kao u fazonu da je kasno. Okej, okay, vi bolje znate jel ste žene. Evo ti pitaj, Taru. Okay. Ti nisi rekla da je to nego da sumnjaš. Nisam rekla da kasni. Pa kroz taj razgovor, da, znači tako. Da, nisam rekla okay. Da kasni, nego su okay. Pričali. Rekla sam da treba da dobiješ. Da, treba da dobiješ. Tako je. Da je trebalo dobiješ. Okej, okay, stanite! Ti si mi rekao da stanite, da sve da je i tako. Okej, okay, nema problema. To ja ne mogu znati, žene bolje to znaju. To je njena stvar s polja. Okej, okay, žene bolje znaju kako, šta pričaju, o čemu. Ja nisam toliko, ne razumijem toliko dobro te stvari. Ali nebitno, sve da je i tako rečeno, nije bitno, mislim, i desilo se s polja i nebitno je da se potencira na tome. Nisu te stvari za jebancija i pogotovo zato što je Maja preživjela nešto što je preživjela da se sad... Pa ako njoj nije, što bi nama bilo? Pa dobro, ali ona... A što meni? Ne razumiješ što... Pa ako si ti bila i to radila, što bi nama bilo to? Pa dobro, a šta se treba sprdat s tim sad ismijavati? Pa da, vi kao potencija... Ne, mi pričamo sve ovdje. Da, ali svaka tri minuta se spomene kao, a Maja, evo to, ovo, evo ono, mislim... Pa to nije tako, jer ja ni u jednom trenutku to nije rekao da je tako. Ne kasni mi, nemamo, ali mi ne kasni. Jer sam imala pre, ne znam sad tačno koji datum bi, ali mi ne kasni. Meni si rekla da treba da dobiješ 23. Majo! Ne, 23. Rekla si da ti kasni mjesec dana i ja ti ja ma, vam potvrdim, a mi idemo dalje. Ma boli me, evo ja ti boli. Nema problema, kasni njoj, ne kasni nikom od nas. Pa vi ste ovdje došli da bi mi vas komentarisali. Pa dobro, ne da bi se... Nisam ja došao da ti pričaš o meni. Ali ajde, ajmo pričat onda o tome, ali ne da se sprdamo. Što se mene tiče, možemo do 6. Ajde da se ja onda sprdam svakom od vas na neku temu koja vam je pa bolna. Pa sprdo si se, pa što ne bi? Kome? Imaš i to pravo. Kada dok me neko nije sprdo ovako kao što sad sprda nju? Kada? Jesam tako prvi? Tako je. Šta? Ništa ona nije uradila što ti nisi uradio. Ti si pravio dete tako da ili... Tako je.
Tako je, ja prvi nemam problem, a vi svi imate problem. Znaš što ti onda smeta kad pominju da si ti pravio dete, da Lili ne smeta, a smeta ti što je Maja pravila čorbom u Smederevu dete. Ja sam rekao, da jesam, svjesno, da Lila htjela, ja htio u tom momentu cvjetalo cvijeće, to smo radili. Da, svjesno, svjesno. Svjesno, ali neke stvari, ja to sebi neću dozvoljava. Ko će se ovdje dozvoljava, dame i gospodo, dozvoljavajte se što hoćete. Okay. Ja se neću dozvoljava to. Meni se sviđa što si liberalan i tako i treba. I Maja je bila prema tebi liberalna kad je ušla ovdje. Dobro, Milane, okej. Okay. Oprostila ti je sve. Okej, Milane. Okay. Sandra! Dobro večer. Hajde da se vratimo. Ovo je ni javila da komentarišem navodne trudnoće i ostalo nisam prokomentarisala. Hoću da prokomentarišem. Zašto bi Maja pričala ovo Sandra ako je njoj problem to? Naravno.